Šta skupljaš? Drva. Super. Ja sam odstavio pesak, se peče za staklo. A opet mi onako... Vać se radi taj. Ja pravim staklo. Šta? Dobro. Gotovo. Imam 48 komada. Da, super. Gdje si ti? Kući. Stavljam staklo, poslije da pravim krov. Daj mi sva drva. Svo drvo. Da? Evo sad ću u često, može? Može i skupljaš. A? Ili skupljaj još. A, gdje ću, dobro. A gdje ti je drvo? A nisam stavio. Stavi. Pa i skupljaj. Sam mi zizaš. Ali ako sam rekao da stavi pa skupljaj. Evo sad stavit. Ajde, šta babiš? Evo, stavio sam drvo. Stavio sam... Stavio sam sve. Skupljaj bre samo hrastovinu. Evo, stavio sam i bone. Ok, skupljaj sam hrastovinu. To mi jedino treba. Za kuću. Evo sad mi se vratio onako. Više mi ne bago onako. Je moguće da mi fale 2 stakla? Zato je moguće. Eno tamo imaš. Da ti uzmem ja. Ne treba, evo imam. Napravi. Dobro. Super, da zatvorim krov i selimo se u kuću. Vidi ovo. Šta je? Sad čekaj moment. Koliko ti skupio drva? 600 plus 27, ti izračunaj. 44 plus 27, ti izračunaj. Skupljaj 2 staka skupi. Imam i 9 ovog jabuke. A za drvo da se posadi imam 49, još ima pada ovdje. Super. Ali da samo se radi da ne. Ti to uradi i posle kada donesem mi drvo. Koliko još da... A 2 staka skupi. 2 po 64. I posle idi kopaj iron. Jel ti snimaš? Snimam. A treba da nađe Iron. Pa nađi. Evo ti špilja, nije ovo špilja. Zato te odvedem do vamo, da mi daš da te odvedem gdje imaš ovu pecinu. Kasnije sam ja što nešto da uradim to. Imaš ovdje stakla, ti si završao. I ovdje. Izvadi ga. Evo želio sam ja odavde. Ja sam da ovdje izvadim. Ostavi go čest. Ostavi se. Dođi, prati me. Ček sam da napravim akciju. Sada završim zbovi i ulazimo mi u kuću. Prati me i napravi pik. A pik napravi. I prati. Na podi. Ne treba ti pesak idu.
A? Nekako, prati me. Dobro, prati, daj sam ih krenuti. Oš jabuku? Neću imam. Spori malo. Jel imaš baklje? Imam 22. Dođi vam. Imaš vamo pećinu, imaš ovdje, sam. Pa ti A, izaberi. vidi. Ovdje imaš odmah ugalj. I ovdje ti bolje, izaberi ovu, kopaj u njoj. Pomeri se. Mislim da ništa skrije. Kopaj, tu imaš baklje, idem ja da završavam. Treba nam najbolje. Sad čekaj minut. Staniš! Nema ništa u ovoj peći. Evo, bio sam nafuka na minut, možda nešto dužem. Nema ništa u ovoj peći. Dobro, onda prelazi preko puta. Preko puta. Aha, pa imaš sa drugu pećinu. Aha, vidim. Ja zatvaram. Sada to. Krov. A, ko zvoni? Bye. Baba. Čudre. Ne diraj malo. Gdje? A, gdje? Imam ovo za cigle. Našao sam ovo za cigle, znaš. Dobro. Gojim. A! E, sad mi ide onako normalno. Dobro, ajde radi tomu. Ovdje što vas je? Ja Što ih je u ovoj peći? sam zatvorio kuću. Sam da još osvijete. Imam ideju. Dokle se stvaraju? Zato što imaš tu spawner, nađi kako ga sruši. Ali... Da ću ga naći. Noš. Ne psuj više. Ne. Mnogo Iron. Gdje su čestovi? Uništi.
knjiga. Samo da. Ima ovdje svašta. Prinesem baklje mi trebaju. Oni ne treba. Da, zaboravim sam da kažem, YouTuber nemojte zameriti ako je negdje kraći klip, a poslije vidite da sam negdje drugdje, da nisam nastavio, da ne pošto snimam nekad preduže pa moram da skratim malo klip. Preduže nešto treba. Evo ga opet. Idem po sekretnu trusku. Šta je ovo? Kako je lag? Otkud ja znam.